Sa Europetrolom sarađujem već nekih 14 godina. Zadovoljan sam sa isporukom i gorivom. Sada sam dobio obaveštenje da mogu da postanem član i da dobijem popust, znači da karticu što ću da popunim, da ću dobiti popust na veću količinu goriva, što meni puno znači kad se uzima na godišnjem nivou goriva. Europetrol je proširio svoju paletu usluga plasiranjem na tržište nove Europetrol agrokartice. Ona nudi velike uštede za svakog poljoprivrednika, do 9 dinara po litru u zavisnosti od preuzete količine. Mi već dugo godina kupujemo naftu od Europetrola. Nismo nikad imali problema sa kvalitetom, tako da se izgradilo jedno poverenje. Pored dobrog kvaliteta, oni uglavnom imaju dobre cene, znači uvek su konkurentni na tržištu, što je isto tako važno. Pored tog svega, oni zapošljavaju veliki broj Subotičana. Ja sam lokal patriota i meni je taj treći segment jako važan. Mi imamo više mašina, imamo i kamione i kvalitet goriva je svakako na prvom mestu, na drugom mestu je cena, na trećem mestu je svakako ljubazno osoblje, na četvrtom mestu je ta usluga da su uvek spremni da nam donesu gorivo na kućnu adresu i to je to. Ja ni do sada nisam bio u nekoj velikoj dilemi gde da kupim gorivo. Ovo će biti samo će pojednostaviti tu trgovinu u stvari. Mi smo zadovoljni sa Europetrolom i njihovim gorivom. Znači Europetrol kartica je pravi izbor za svakog jer donosi vrhunski kvalitet po odličnoj ceni.